Povodom Svetskog dana srca, Udruženje zdravstvenih radnika i medicinskih sestara Kolubarskog okruga Budućnost organizovala je nacionalni simpozijum pod nazivom Da svako srce bude zdravo, ujedinjeni do cilja, na kome je govorio jedan od najboljih stručnjaka iz oblasti kardiologije i kardiohirurgije, profesor dr. Milan A. Nedeljković. Na jedan određeni način ja sam ovdje došao i moja tema je, pošto sam predsjednik Udruženja kardiologa bio pre 10 godina, predsjednik interventne grupe iste udruženja pre 8 godina, da izložim interventnu kardiologiju u Srbiji od 2019. do 2023. Znači onaj period COVID-a, kad su najteži trenuci bilo za naše zdravstvo, kako se snašlo kardiologija Srbije, kako se snašla interventna kardiologija Srbije. Mi imamo negde 20 centara, 30 sala, dve sale su ovde u Valjevu, kažem, otvorene decembra 2010. Ja sam učestvovao pošto sam Ubljanin ovde, 30 km od Valjeva, učestvovao u vaspitavanju svih ovih ljudi. Ne samo da sam učestvovao u vaspitavanju, nego sam u treningu učestvovao. Svi su oni polagali i studentske ispite, i specijalistički iz interne, i suspecijalistički iz kardiologije kod mene, i doktorirali, i magistrirali. Pa evo, mada imamo udruženje kardiologije, ima veliki kongres i juče i danas posvećen Svetskom danu srca, Serbia Prevent, ali ja sam evo došao večeras ovde s vama, budem, iako imam susret generacije, ja sam upisao 76, 77. fakultet i imamo baš ministarka zdravlja, profesorka Danica Grujičić je moja koleginica s godine, eno oni su sad tamo u Majdanu, u 19 časova se okupljaju, ali ja sam izabrao da dođem u Valjevo, jer jednostavno Valjevo doživljam kao svoj grad. Ovde je jedno stecište, mnogo pametni ljudi, izvanrednih doktora, izvanrednih kardiologa, čime se ja bavim, interventnih kardiologa, gde god odem. Ja sam sad bio u Budimpešti, ja sad idem isto u Atinu, pa idem za San Francisco, gde su interventni skup kardiologa, ali i Valjevo, kad spominjem u tom sazvežđu 20 centara, on je negde na četvrtom mestu u celoj Srbiji po broju urađenih intervencija, po broju urađenih infarkta miokarda, po broju ukupnih procedura, a kvalitet koji valjevski interventni kardiolozi pružaju na sazvežđu interventne kardiologije, ne samo Srbije, nego ovog dela Evrope, je zavidan. Pored Udruženja Budućnosti i Doma zdravlja, ovaj kongres su podržali grad Valjevo, opšta bolnica, ali i Balkanska asocijacija medicinskih sestara, koji su istakli važnost ove teme. Tematike kojom se mi bavimo su zapravo praćenje svih važnih datuma u kalendaru zdravlja kada govorimo o promociji zdravlja. Svakako da Svetski dan srca je jedan od tih datuma koji zavređuje da mu posvetimo punu pažnju. Pa kao što ste i rekli na početku, mi smo danas obeležili ispred naših institucija u kojima radimo, zvaničnim institucijama grada Valjeva, zdravstvenih, jel tako, institucija, naravno naših dragih partnera i saradnika iz lokalne zajednice, i danas nastavljamo ovim svečanim otvaranjem i početkom nacionalnog simpozijuma. Velika je čast i zadovoljstvo pre svega biti u organizaciji ovakvog jednog skupa i posebno sa ovakvom tematikom. Izuzetni predavači iz cele Republike Srbije, iz regiona, su na ovom simpozijumu. Naravno, tu su i naši lokalni, da kažem, predavači, naši lekari iz opšte bolnice Valjevo, iz Doma zdravlja Valjevo, koji takođe predaju i na poslovnom fakultetu zdravstvenih studija Singidunumu. Tako da, eto, mislim da će ovo zaista biti jedan bogat simpozijum kada govorimo o tome da će se govoriti o najsavremenijim, dostignućima u kardiologiji koje Srbija pruža svom stanovništvu. Imali ste za sagovornika prethodno i profesora doktora Milana Nedeljkovića, čije će predavanje večeras otvoriti ovaj simpozijum. Meni kao predsjednici ovog udruženja, prvog među jednakima, je velika čast i zadovoljstvo da sa svim kolegama i saradnicima koji su došli negde podijelimo naše iskustva i da zaista sve ono što je u službi i cilju unapređenja profesije, pre svega sestara, medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara Srbije, a naravno i struke uopšte na svim poljima kojima se mi bavimo svakodnevno 24 sata.
Imamo večeras čast da nam je tu naš profesor Nedeljković, znači koji je praktično naš učitelj, naš profesor, svih nas i mlađih i starijih, na neki način, znači konkretno nama starijima je bio bitan sa otvaranjem Angio sale 2010. godine, znači većina nas je dobilo i doktorate i magisterijume u to vreme, znači pre 10 godina, 13 godina, a mladi su se edukovali i on je nesebično praktično prenosio svoje znanje sa otvaranjem Angio sale na sve ove naše mlade sada kardiologe već, koji su postali vodeći stručnjaci praktično u Srbiji. Znači naša sala, Angio sala, je jedna od vodećih sala u Srbiji, znači četvrta po nekoj rang listi posle kliničkih centara instituta. Tako da, eto, ja sam srećna što smo se okupili na ovom nacionalnom simpoziju. Ja mislim da će to biti lepo. Imaćemo večeras, znači, uvodno predavanje profesora Nedeljkovića, tako da je to veoma bitno i za edukaciju i lekara i sestara i svih medicinskih radnika sada već formiranog zdravstvenog centra Valjevo. Meni je izuzetno čast i zadovoljstvo što sam kao predsednik Balkanske asocijacije pokrovitelj ovakvog skupa, medicinskih sestara naravno, i veliko mi je zadovoljstvo što sarađujem sa predsednicom udruženja Kolubarskog okruga, pa evo sad blizu već možemo reći dve decenije, iskreno se nadam da će ta saradnja i dalje trajati. Zaista impozantan broj predavača sa odličnom tematikom, sa raznovrsnim, da kažem, od primarnog preko sekundarnog do tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite, a sama činjenica da je kardiologija, da kažemo, ajde, pored onkologije, svetski problem broj jedan među vodećim problemima što se tiče zdravlja populacije. Zaista sam siguran da će svako nakon ovog skupa poneti određene nova znanja, a iskreno se nadam koje će moći da primeni u svojim jedinicama u kojima radi.